Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate i slušate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas gospodin Milan Ristić, narodni lekar, možda kažemo, vidoviti starac. Može, baš je to lepo. Lepo rečeno. Zdravo, Milane, kako si? Bog ti pomogao dijete i Bog pomogao svim mojim slušalcima i pratilacima tvog kanala. I veliko mi je zadovoljstvo da se obratim ponovo. Nadam se ćemo opet nešto novo čuti, a znajući te, to je zagarantovano. Ne znam od čega bi prekrenuo, ali eto nešto, imali smo priču i pre snimanja, pa si mi spomenuo o nekom tvom obredu koji si radio sad na lepenskom viru za vreme dugodnevnice, ali tako? Tako je. I spomenuo si neke posebne energije i zvukove koje si čuo i neke promene koje se dešavaju, koje si ti osetio svojim duhovnim čulima. Pa evo, narodu ispričaj o tome kad si to radio, šta si doživio, šta si spoznao i kakve poruke možda nam doneseš. Pa evo, dragi gosti, ja svake godine idem na Lepenski vir, na portal, to je portal Svetog Vida, to je u noći između 20. i 21. juna. Jer naš datum je Vidovdana pomeren na 28. namerno, da ne bi narod obavljao obrede koji im mogu vrediti. Ja sam i ove godine otišao na taj portal sa jednom grupom istomišljenika, duhovnika, kako god hoćete. Evo, prisustao sam u ponoć tom portalu. Jedan od Vidovdana do Vidovdana vam je kolovenski krug. Ta započinje godišnji ciklus. Ove godine sam po prvi put vidio, odnosno čuo i određene stvari vidio, one najsubtilnije energije koje su puštene sad na planetu. Nemoj da vas iznenađuju ove sad tegobe, ove neke sitnije bolesti, pa neka nesanica. Naše tijelo se još nije previklo na te energije, mora se tijelo navići, jer one su izuzetno suptilne, to su energije ravne, možda i još jače od energija ljubavi, a znate svi šta je energija ljubavi. Znači, planeta je cijela zapljusnuta, snađite se, malo istrpite do kraja godine, nisu to loše energije, to su mnogo dobre energije. Kad izađete iz ovih crnih energija, svi ćete biti obasjati tim energijama. Svi ćete biti na nivou da poletite jednostavno. Hoćeš reći da se sad sprovodi neko kosmičko čišćenje? Upravo to, dijete. Ovo je kosmičko čišćenje i ovo je nova kosmološka etapa u koju smo ušli. Kao čovečanstvo ili ovdje kao najbitno Balkan, Srbija? Kao čovečanstvo smo ušli u to, a posebno mi ovi naši balkanski krajevi, to su sve sveti krajevi. Jer posle onog prvog gledenog doba koje je bilo, kad je sve bilo zaleđeno do Dunava, ovo su dobila područja naseljena. I tu je jedino život i bio. I ko nam donosi te energije? Ko nam šalje i protiv čega uopšte te energije udaraju? Protiv šta to čiste? Koga čiste, na koji način, šta nam još možete reći? Pa vidi, dijete, znaš da je ostala ona izreka, kaže kako siješ, tako ćeš i žnjeti. Vidite šta je sve u zadnje vrijeme, u zadnje nekoliko vekova rađeno. Sve su rađene prljave, pogane stvari, sve je rađeno na uništenju. Planeta je ranjena, ova planeta će da uzvrati. Planeta je živ organizam koji mi. Vidiš, sve minerali koje imaš u utrobi zemlje, imaš i u sebi. Znači, svi smo vezani sa planetom, a toliko smo je narušili rane, ona će nama uzvratiti. Svi doprinosimo to propasti toj. Znači, okrenimo se ovom novom načinu života, novom razmišljanju. Povezujte se ljudi jedni s drugima, dobri sa dobrima. One uloše, pustite, nek idu u svoje kolo, oni će sami nestati. Daj da se mi spašavamo. Ima ta neka priča kada, sad koliko je to tačno, ne znam, kada se promene i da kažem uopšte ta vibracija i energija zemlje,
da duše tamnih ljudi neće više moći da obitavaju ovdje, neće moći da se inkarniraju, bit će preseljeni i prebačeni. Tako je. Tako je. Jer gledaj sad, ti znaš na kojoj smo vibraciji mi kao bića stvoreni, na 783 Hz. Da li znate da, da je sad ljudska frekvencija prešla 16 Hz? Da je frekvencija, da je frekvencija čak nalazi kod određenih ljudi i na 20 Hz. Je li to pozitivno? Pa nije pozitivno. Frekvencija mora, mora biti ista. Pa ja sam to zapazio jer sam, evo, tu ima to snimanje te Schumannove rezonancije, ona je išla sada nekih na 180 ovih nekih dana i u nekim zajednicama se na internetu smatra da je to pozitivno, a ja smatram da to uzdizanje frekvencije, baš kada, kada su ti veliki skokovi, smatram da se nešto radi. Da to nije pozitivno, jer mi trebamo što nižoj frekvenciji bismo bili u rezonanciji sa Zemljom i sa kosmosom i slično, usmirenje. Stvari jeste da nas odvoje od frekvencije Zemlje, zato su nam toliko frekvencije i podigli. Ti vidiš da niko ni s kim ne može. Da. Razumijem. Kako ćeš ti da uđeš u stanje polusna ili u stanje meditacije ako ne, ne možeš da oboriš frekvenciju? A kako ćeš ti sa 20 svući na od 0 do 1 Hz? Nikako. Pa ne možeš nikako. Znači, jednostavno, jednostavno, sistematski uništavaju sve što može podizati na duhovnosti. Oni srezuju. Jer ovu duhovnost će da ubiju. Ali, Bog je uzvratio sad ovim novim energijama, ovim suptilnim energijama, koje u pravosti oni ne mogu da izdrže. I on će se morati odavde da ostrane. Jer ove božanske energije prže demonske energije. Sa mnom, recimo, demonski čovjek ne može ni da vas sjedi. Njega moja energija prži, on mora ustati da ode. Takve će energije doći i u vas, braćo i sestre. Znajte, spustat će se. A do kad? I kad to možda čekamo? Mislim, sad smo u klimaksu nekih samo teških energija, ono malo s duše, malo kao sad zatiši od prethodnih perioda, ali mislim da će tek najveći, najveći problemi tek doći. Pa mislim, mislim kako su ovi moji predvidjali. Da, da do 2050. će se ovladati ovim energijama, a do 2040. godine, to je kratak, kratak period, kosmološki to je izuzetno mali period, ovaj, da će većina demonskih sila nestati odavde. A vidjet ćete jednostavno demonizovani ljudi, vidjet ćete kakvi će obračuni među njima krenuti, oni će se sami uništavati među sobom. Jer ako mene ne može da usisava moju energiju... Oni će krenuti na svoje. Ono će krenuti na svoje. Zato budite pozitivni, pokupljajte pozitivne ljude oko se. Pravite grupe od 7 do 12 članova, to su najbolje i najudarnije grupe. To vam je kao u vreme rata, oni komiti što su bili tri člana. Pravite takve grupice. To će biti začetak ponovnog srpskog roda. Jer mi smo rodovska zajednica. Mi kao rod jedino možemo i da opstanemo. Viš dokle su nas doveli. Jedan, jedan gost, Milan Stanković se zove, je dobio tako poruke od viših bića da napravi jednu prvu zajednicu kao protopit, tip baš na Rtnju, koja će da živi, eto tako, nebitno što je sad na Rtnju u prirodi, to može da bude u gradovima, ali neku vrstu udruživanja manjih grupi ljudi oko zajedničkog cilja, interesovanja, samozadovoljne zajednice. Tako da su njemu sad dali ideje kako će to u principu izgledati u budućnosti, a to je neka vrsta samouprave malih zajednica, pa onda nekoliko takvih zajednica formira neku oblast, pa oni i u principu svako zadržava svoju ličnu autonomiju i samoupravu na tom nekom svom malom prostoru gde žive. Kogod poželi takvu zajednicu da napravi, slobodno nek se meni obrati i ja ću mu dati uputstva kako se to radi, šta se radi. A dobro, evo daj nam sad otprilike barem načinu. Pa evo sad sam rekao, od 7 do 12 to su najbolje zajednice. Druga stvar, tu nema starešine, tu nema, nema glavnog. Svi ste glavni. To je sistem Hristovi Agapi. Mm-hmm. Razumiješ? Tomu se treba vratiti. Znači, nema vlasnika, nema pametnog, postojaće sigurno među grupom od 12, neko je duhovno najjači. Pratite te, kao što su sad u Indiji imaju oni guruvi, ti to znaš. Znači, osoba koja se duhovno sluša i koja se duhovno prati.
takve zajednice dolaze. I to takvi će za... Pa ja sutra formirao zajednicu kad mi se javilo... Pa dobro, za moju zajednicu trebalo najmanje i do 70 članova ja sam imao primiti, ali to bi trebalo jedan posjed možda od 15 do 20 hektara na nekom brdu. Tu možeš sve da formiraš. Da imaš i svoju školu, i svoje porodilište, i svoju proizvodnju hrane, sve živo. I o ljudi da znate kakav je život u prirodi, kad se vratiš prirodi. Pa svi bi bježali iz ovih logora. Ali imamo drugu stvar. Mi sad pričamo o tome bežanje iz logora, a oni nas čekaju tamo. Mislim, sticajem okolnosti, evo moji su prešli na selo. Pa veliki su problemi na selu, teško je prodati, zagađeno nebo, zagađeno je motice, baju pčelarstvo, ove godine puko pčelarstvo, gotovo, puće i sledeće. Mislim, hoću reći, ne može, jeste lakše i dalje, ali ne možemo pobognemo od njihovih satelita, ne možemo pobognemo od zagađivanja neba i zemlje. Ja mislim da ne sviđa mi se ta ideja koja se propagira, vrati se na selo kao da pobegneš. Možda ješ na selo, ali borba mora da bude i na selu i u gradu, jer oni će da sateru neki ljudi u selo. A šta onda? Doćete na selo i porez, i 5G mreža, i prskanje iz aviona, i pobjegao si na 5 godina, si sebi kupio vremena dok ne dođu na kraju na tebi. Ja lično samo vidim jednu stvar, to je borba na svakom polju, na svaki način, kako god možemo, kako god možemo, do daljnjeg. Odupreš se ovim namerama. Dosta je namera od ovih moćnika provaljeno. I ti čim provališ neku istinu, oni kaže ti se vrtičar zavrni. Čim takneš istinu njihovu, ti si zaverenik. Može da se na selu živi, činjenica je da će doći 5G mreža, sateliti da prate, da će nas trovati, ali imamo mi recimo bunarske vode koje može bušiti, nalaziti vodu, imamo mi način kako se voda bunarska čisti, kako se vodovodna voda čisti, praviš filtere, ubacuješ živi kreč, da viš kako bakterije i virusi se pokupe. Kako ti vidiš način da mi pobedimo ove tamne sile? To su u principu demoni, jel tako? Demoni. Znači, na kraju nema drugo, mislim, sada pričamo bilo čemu, u principu oni su vlasnici svakog čoveka koji sprovodi nešto loše i glavni izvršitelj. Sad ću ti dijete objasniti nešto. Vidiš, dijete kad se rodi, ono je rođeno sa anđelom. I do 7 godina života majčina aura čuva dijete. Čuva energetski dijete od svega. Dijete čim izađe, prekorači 7. godinu, ono je na udaru energije i na udaru demona. Zato djeca su sad brzo i porobili. Posmatraju srednjoškolce, posmatraju osnovce. Posmatraju jednostavno djecu od par godina. Nisu to djeca kao što smo mi bili. Jel, do 7 godina, a i ove majke vesele, šta će, ona nema vremena oko djeteta, ona mora trči na posao da zaradi, da može djete izvesti na put. Retko koja sa žena ima auru kakvu bi trebala imati, ona nije sad u stanju da odbrani, energetski da odbrani djete. A mi muškarci nismo, recimo, nije nam Bogom dano da mi možemo odbraniti djete na taj način. Kao majka aurom svojom. Jer djete je to dio njenog tijela, dio njene utrube. Znaš. Kako ti demonski entiteti hvataju ljude? Eto, počeš i od dece, a potom i nas, na stari. Na koji način nas uvlače u svoj svijet? Sad ću ti reći. Prvo ti počnu bušiti auru. Probijati energetsko polje. Kad ti probije energetsko polje, onda ti počne napadati um. Počne ti bombardati um sa sve nekim stvarima koje nemaju veze sa životom, koje nemaju veze sa nekim stanjima kojima ti treba da stremiš. Kad ti obuzme um, on ti je oduzeo razum. Čim je obuzeo um, on ti se useljava u dušu. I u duši tvojoj. Svi mi imamo donekle i demona i anđela u duši. Oni non stop u duši vode borbu. Ko će prevlast na dušom od njeci? Zato je mnogo bitno um stabilisati, košmar u glavi pročistiti. Staviti um pod kontrolu, tako ćeš isterati demona.
Jer on ne može da ostane ako se ne hrani tvojom nesrećom ili tugom ili nečim. To je njihova hrana duševna. Mi kad bi se oslobodili ovi patnji, ne bi bilo njih. Pa njih ne bi bilo. Ne bi imali potrebu, oni bi išli negdje u Vasionu tražiti neku planetu da, gdje mogu to da rade. Dijete, 12.000 godina radili su, a posebno ovaj zadnji 100-150 godina, na sukobu čovjeka i žene. Ovo je sad katastrofa, ovaj mlađi čovjek. Ja vidim da skoro pa nijem brak ne može da obstane. Pa ne, vidim ne. Kako žena zatrudni, odmah kreće muž se ponaša ovako, ono, onako i to. Pa te budi napade. Pazi, ti si muško, recimo, oženio se sad. Ženu si našao lijepu. Demon ti namjeste ti da pored tebe prođe neka žena malo atraktivnija od tvoje žene. E, muška pamet od vas okreni, joj vidiš što je dobra. Vidio, ima tur bolje, ima grudi bolje nego moja žena. Tako te počnu okupirati. Ili ženi kaže, joj vidio nešto je zgodan crn, vi tako dečko. Zgodio drugačije. Na taj način, krenu pažnju. Ženama kažu, ovaj muš te ne voli, ne daje ti pažnju, lenje. To je tek u kasnijim fazama. Aha. I jednostavno premoste pamet ženi ili čovjeku da osoba koja je sa njim nije za njega. I nijedan brak ne može opstane ako nije Bogu krstovim put. Ne može da opstane. Ovo većina ovaj brakova što se raspada, to sve demonski brakovi. Nijedan to nije Božji brak. Čak i iz takvog braka mogu ljudi da priđu Bogu. U takvom braku. Menjajte jedno drugo. Vi žene, nemojte očekivati od muža u toku noći da ga promijenite, da bude po vašem. A i vi muževi, nemojte na ženu pritisak tako vršiti da navike se najteže menjaju. Znači, jedno po jedno polako. Pa napraviš nešto lepo u korist žene. Žena će nešto pokušati da tebi uzvrati, nešto lepo tebi da uradi. I to će se širiti, to će doći u normalu za... Za godinu dana takvog života svaki brak može da se normalizuje i da postane pravi brak. Proterate demone iz porodice. Jer demon napao tebe, napao ženu, crpi tebe, crpi ženu, njemu dobro, a vama kako bude. To je suština. Ono što sam također vidio, vjerovatno i dosta gledalaca imao da tih, kažemo, problema jeste kada se čovjek uzdiže, kada postaje, kada ide pravim putem, izmiče mu se novac, izmiče mu se lepi sinhroniciteti. Tako je. Evo jedna prijateljica kaže kako sam ušao u duhovno, sve je krenulo nizbrdo. Yes. Nije to uvijek nužno, ali zna da se desi, pogotovo na financijskom planu, jer očigledno oni kontrolišu jako dobro te financijske tokove. I tu mogu najlače da nas udare. Čim si krenuo na duhovni put, to ti je napad. Novac je magija. Ljudi, da znate koliku magijsku moć ima taj novac. Ne bi verovali. Napašćete na emotivnom planu, napašćete na financijskom planu i njima je sve dostupno. Jer bez nota ne možeš da funkcionišeš. Evo, otprilike mislimo na istu osobu koju si spomenuo. Mm-hmm. I ona stvarno je se duhovno podigla mnogo i dobra, i non stop je napadaju. Skoro sam joj radio obred. Obred ovaj bačenog dinara u bunar. I znate što to znači? Možeš od dobro stojećeg čovjeka propasti na nulu. Da budeš sutra slijepac. Sve to radi. Šta, Nemanj, da znaš koliko mi žena sa istoka Srbije dolazi, tamo je izražena magija. Nema kuće koja skoro nije pod magijom. Da. Ono je katastrofa. Pa dolaze ljudi, kaže, sve mi je dobro, sve nalaze, imam, sve mi je okej, ja hoću da umrem. Ja ne mogu da spavam, ja nemam više mira. Ja uđem malo u vizije, pogledam, opsedno sasvim, brate. Urađeno ti je to. Još najcrnije što mogu da kažem, šta ti je urađeno? I to pretežno i kažem osobno. Samo ja ne možem da stignem da ljude vadim od toga. Ima previše. A imam previše, pa imam sigurno 350-400 ljudi koji čekaju na red kad ću im uraditi. Nije mi to primarno. Primarno mi je spasiti život čovjeku, lečenje.
Ja sam primetio da bukvalno malten u svakom selu ima neka dežurna vračara ili neki negativni čovjek koga demoni iskoriste, oni to uopšte i nesvesno radi, idu redom i bacaju i magije i uroke i otvaraju portale i prizivaju demone samo da bi sve demon, dođu često ljudi kažu jer ja sam dobar, nikome nisam zgrešio, zašto bi se meni to desilo, ko bi meni to uradio. I meni to uvek malo bude smešno jer ne shvataju prirodu ovog sveta, to je ti si dobar, ti si pozitivan čovjek, širiš svetlo, on je negativan, žele tu gasi, znači ti si njemu kriv, na energetskom nivou ti njega gušiš. I onda oni nađu način kako god mogu svuda da seju. Ne, nema, nije njemu bitno da si ti dobar ili si ovak, si onakav. To je, ti si mu meta, pogotovo ako si takav. To je, vidite, upravo si. To je dobro, dobro je primetio. Da, pogledajte, nema sela da bar nema... Gene vračare, mislim. I to dušu mali, recimo. Bar 5-6 njih koji se bave takvim stvarima. Minimum jedan. I, i sad, i sad da ti kajem, vidite, vidi. A, da bi skinula sa sebe nešto. Ona ne može skinuti ako ne prebaci na nekog drugog. To je svrha odlaska, odlaska tim vračarama. Daj da skineš sa mene, pa gdje će to otići, ne interesuju. Zašto, ovo verovatno nisi čuo, zašto žene nekada strahovito su vodile račun da uveče ne izađu na raskršće? Ne znam. Da ne bi nagazile na te stvari, jer rad, žene radi, ja moram reći o narodu, ne znam, mnoge žene urade, izvrše kupanje ritualno, speru sa sebe i onda onu vodu odnesu na raskršće i prospu. I sad koja prva osoba naiđe na to raskršće, posle prosipanja te vode, te energije i te muke se nakače na tu osobu. Ni krivu, ni dužno, recimo. Pošto naiđe dijete koje nikom nije zlo nanijelo. Da sve prebaciš na njega ili na neko nepoznat osob, nije bitno. Takvim se stvarima služe. Znači, očisti sebe, prebaci na drugo. Tako ti je sad i na energetskom nivou. Pokupi od tebe, okači se od tebe, pokupi ti energiju, ti malaksavaš, on se diže i godno. Tako sutra na drugog se nakači, na trećeg. Ovako imam jednu priču, to smo isto duhovno videli, iz udruženja, da recimo to je prisutno u Nemačkoj nekim bogatim zemljama, da imaju grupe te magijaša, da bogatašima za velike pare skidaju karmu, znači grehe i taj bazen te negativno samo prikače na drugog čoveka. Može to. Znači, dođu tamo, daju pare, on je radio šta je radio, demonije, entiteti, karma, negativno, svašta nešto njemu, teške muke koje treba, dođu zbog njegovog posljedica, njegovog delovanja, samo prebacu i nađu nekog jadnika, ni krivog, ni dužnog i samo pop. To može, djece, da se radi, to može da se radi ako karmički šta učeš ti svojim dijelima, ako učeš šta karmički zbog roda svog ili zbog svoje familije, zbog svojih predaka, to može da se izmeni. I to nije teško izmeniti. Jedino je teško izmeniti onaj dio koji ti direktno Bog je namenio. Ja recimo kad uđem u viziju, ja vidim u krugu dio. Postoji dio koji ja zaživu glavu nemčačno. A mogu, ja ovo karmički što vučeš, ja sam mogu da skinem kao šale. I skidao sam, spašao sam ljude. Spasao sam ljude u familijama gdje u svakom pokoljenju brat od brata ginuo. Kad sam ušao vidio i rekao čovjeku, to je zbog toga, to je zbog toga. Odradio sam neke stvari koje je trebalo i kad sam završio, kažem, slobodno sad upale auto, idi bratu na kapiju. A brat ga je hteo da ubije. Idi bratu na kapiju, slobodno reci dobro jutro. Izmirio braću na prvom susretu. Eno i sad, hvala Bog, znaš kako funkcioniš lepo. Skoro 30 godina nisu se smeli susresti. Strahovo je jedan od drugog. Takvi stvari imaš koliko uđeš. Jel' žena kaže, ima mnogo žena, kaže, ne možem rodim dijete. Išla sam i lekarima, išla sam na veštačku oplodnju, išla sam gdje sve nije, išla vračarama, išla tam vam. Dođe kod mene, ja uđem u viziju, pogledam prvo njen prošli život. Znači, šta je bila? Nalazio sam žena koje su u prošlom životu bile
kao moderne babice. Abortus se vršao. Mm-hmm. Pa bretenom čarali šta nisu radili, koliko su žene upropastile, koliko su djece upropastile i sad očekuje da rodi dijete. Ne da ti Bog dijete. Izgada služila, jer se mnogo pobila djece. I dešava on se uradim par obreda, kakvi trebaju za to. Jer tu djecu, svaku izgubljenu dušu, ti moraš ponovo kod Boga upisati u knjigu živi. Da to dijete vaskrsne. Nema niko pravo prekinuti lanac rađanja. A šta je sad stvar, mislim, teška je priča, ali mislim, u kontaktu sam s mlađim ljudima, malte ne svaki drugi par ima probleme sa začećem. Ima. Prvo, ovo što ne može da se začne, to je deo projekta. A ženama je stvoren hormonski disbalans, ženama je promenjena hemija, muškarcima je napravljeno da imaju neplodnost spermatozoida i da nemaju brzinu spermatozoida. I ako mu je ispravno, ako nije brzo, ne može da stvori iskru. Ovo ide u projekta. I sad da kažem ovim mojim braći i sestrama, posebno ovim mlađi, nema niko pravo da prekline lozu svoju. Znači, morate, braćo i sestre, dati sve o sebe, da se loza vaša nastavi. Stvar je da nam unište lozu. Dijete čim se rodi, ja ne apelujem da to dođe neko kod mene da kupi lek za zaštitu djece. Ima verovatno i drugi ljudi koji to rade. Ja recimo pravim te tegle za plodnost, za čuvanje plodnosti, kako kod ženske djece, da sačuva rađanje, tako kod muške da mogu napraviti. Ovo je projekat. Nama ne treba i ratovi, ne treba nam katastrofa, pa mi do kraja vijeka neće nas ni biti. Ko će da rodi? Zato ako imate bebu, čuvajte djeca su vam investicija ako mislite da vam loza opstane. A zašto je bitno loza da opstane? Pa zašto je bitno? Pa, znači nestaćemo. Nestaćemo kao civilizacija, pa mi smo sedma civilizacija, prije nas je šest civilizacija otišlo. Mi smo pri kraju. Upravo projekat ovo jeste neplodnosti projekat, nemaj račun da poruše. On će sebi gajiti muškarce u rezervarima koji će praviti djecu. To se već radi, djete. Nama će uvoziti iz Španije ono što ne treba, a naša genetika daleko najčistija u Evropi. Ali neće našu genetiku duzmu da bi ubrizgavali. Uvoze iz Španije. Ja imam dosta lekara koji mi dolaze na terapije. O tome pričamo komodno. Ljudi shvataju sve. Aha, vidio sam situacija u ratu u Ukrajini i Rusiji mi deluje kao mešavina nekog sa strane da upravo to uradi. Znači, jedan isti taj slovenski gen uništi u međusobnom sukobu. Tako je. Uopšte mi se nije svidjelo na energetskom planu kuda vode tokovi tog rata i šta se tu dešava. Nikakav ishod ovog rata mi... Svakakvi ishodi mi deluje kao da je namenjen tome da što više tih ljudi pogine, osiromaši se i tako dalje i tako dalje. Uništenje još jedne slovenske zemlje, to je Ukrajina, baš mi se... Pa pogledaj, oba svjetska rata je bilo pogibija Slovena, je li tako? Sloveni sa Slovenijom. Oba svjetska rata. Evo i ovo ti je uništavanje Slovena. Da li ti znaš, djete, šta je sad najveće tržište organa za trgovinu je Ukrajina? Da. Da li ti znaš najveće farme zmija, otrovnica? Ti je zmijsko ostrovo bilo. Zašto je bombardano i otimalo se iz ruke u ruku kome će preći? A znaš šta radi sa zmijskim otrovom? Gaji se. Rasprskuju ti ga po vazduhu. Zašto sad stvaraju se krvni ugruški? Svaka druga, treća osoba ima krvne ugruške. Svaka osoba skoro ima probleme krvotoka. Da polaritet krvnih zrnaca ti je promenjen. To ti stvara ugruške. To ti stvara recimo u plućima elastin. Imaš stvorene elastine, on ti kaže imaš tumor. Onda te roknu na hemoterapiju. A dakle, to je iz vazduha? Pa iz vazduha.
To je, su bile krvave borbe oko tog Zmijinskog ostrva. Tu je 3-4 farme bilo opasne zmija otrovnice. Imaju Rusi sve podatke o Belodanci, oni kata to. A te pitam, na ljudskom nivou, ko je glavni sprovodnik tih demonskih planova? Ja sam često... Jedna kraljica je otišla i hvala Bogu i nju su makli. Nije ona umrla prirodno. I makli su je prije nek što je bilo danju. Sad je Clinton. Ovaj, kako se ovaj Biden udar zove? A dobro, Biden je matori starac. Pa on je starac, zato je i stavljen da bi on bio pokriće za ostale stvari koje treba da se radi. Pa dobro, kako je senilan starac, ne znam šta radi. Koje stvaro? Da li su to te plemičke porodice engleske? Da li su to vi Hazari ili Jevreji ili... To ti je napravilo Vavilonsko bratstvo. Njihovi su naslednici i to crno plemstvo, bankari, sve je to njihovo. Jer ceo svijet drži 13 porodica. Cijelo svijet je podeljen na atare, na delatnosti određene. Niko se nikom ne meša. Oni kad se pomešaju, recimo uđe nekom u posjed, oni počne istrebljenja, strašna. I oni, ja tebe ne diram, ti me ne diraš, Janka ne diramo, Janko nas ne dira, svi funkcionišu i svi, ti 13 porodica vlada svijetu. To je ono zvano crno plenstvo ili Vavilonsko bratstvo ili kako ih već nazoveš, nije ni bitno. Ili papsko bratstvo. Pape su samo produžetak njihov. Sve oni vladaju, sve oni to drže. Izazvali bi oni moje brate rata ovde kad dođeš. Nemaju oni gde da pobedu. Pravili su oni bazene u Ukrajinima, staklene i bunkere i svašta živu. Ne može, može se skloniti 5 godina, 10 godina plafon. Gdješ izaći posle? Gdje će ti djeca? Oni ne shvataju da i oni imaju djecu. Ako su oni mom djetetu štetu nanijeli, pa ta će šteta zahvatiti njihovo djete. Truju nas ona. Pa truje i svoje. On nije svestan. Ili ovo ovdje što rade, ja ne znam. Na njega briga, njemu dobro, to mu izgleda jedini. Znam. Kriterijum. I najbolje o tome ne pričati. Da mu danas dobro bude i toliko. Ma ja. Nažalost, što su se tom stavu većina je priključila. Aj danas da preživim, da bude danas lepa sutra. Jeste, ako smo sutra svi. Ćemo vidjeti. Kaže, živimo ko cigani, od danas do sutra. Meni brine, no, gledajući najbitno na Nemce, na primjer, koji su toliko uništeni tim komforom, dat im je dobar novčani standard, i eto, dopustili da im uđu muslimani, imigranti, da im se uništi, da im se unesi ove LGBT vrednosti, no. Totalno da im se država pretvori neku kolonijalnu upravu Amerike, sve zbog to materijalnog obezbeđenog statusa. I sad meni se malo ne sviđa tu u Srbiji, drugo što kažem, ali kako smo dobili više materijalne slobode da sada eto kupimo televizor, telefon, da imamo internet, neko ode na more, neko kupi BMW i super je, odlično. Odlično žive, uopšte ne gleda na dubinu problema koji nam se gure iznad toga. I onda ljudi su postali pasivni. Bitno je da onda ima da jede, da gleda televizor. A šta se dešava iza strane i onda se ne bunimo. A dešava se sve što nam se dešava, mi trpimo. Mi u genima imamo slobodarski duh i buntovnost. Zato su nas i umrtili prvo. Pa mi smo među prvi bili deo projekta. Na nama je iskobalo mnogo što što. Ovo sve što pominješ nema. Pa i Nemci su Sloveni, nije to neka rasa druga, i to su naši. Sad ovo što se haos dešava u Francuskoj, ovo će se možda čak i do kraja godine preliti na Nemačku. Nemačka mora da propadne. Znaš šta meni to delo? Pa će onda iz Nemačke raspasti se Švajcarska, raspašće se Belgija, Ukrajina već i nema, nikad neće ni biti više u onom obliku. Sad ne dolazi vreme promjena granica. Do 35. iznenađujete se koliko će se granice izmijenjati u svijetu. Nešto će mirnim putem, nešto će nekim čarkama, nešto će čistom trgovinom. Kao što će Kinezi dobiti Australiju i Kanadu. Da, već su dobili. Već su, recimo, u Kanadi na desetine miliona polako već ulazi Azijat. Nije još, ali čini mi se da sam čuo da su već to 5-6 miliona njih već ušli. Sve je to dogovoreno. Sve je to pred 15-20 godina sporazum napred. Kao i ovo što se sad dešava posle Malte. Sve na Malte dogovorili, ovo malteški vitezovi
Oni su deo jednog projekta. A šta ti misliš da će biti sa Srbijom? Sa? Sa Srbijom. A mi ćemo biti tek zemlja i snova. Nama to vreme mora da dođe. Mi smo Božji narod i Bog će nas zadigne. Najlepše mjesto za život će biti naša draga Srbija. To smo malo treba je samo, treba samo pregurati ovo vreme. Zato ja kažem ljudima, izgurajte iz ovog perioda čistog razuma, onda ćete imati i zdravlje. Pregurajte zdravstveno ovaj period i razum sačuvaj. Mnogo će lepo mjesto za život biti ovo. Jer klimatski pojas, mi idemo sad u ledenom dobu. Brzo će zahvat ledenom dobu. Najlepši dijelovi će biti odavde od Dunava pa dole prema Sredozemlju za život. Afričke dolovne pustinje. Zašli da su sve moćnice pokupovali sebe. Jer oni znaju da će to da oživi, to su bile neka žitnice nenormalne. Gajle, rane pola sveta. Sve to da oživi ponovo. Poja se pomjera. Kao što je nekad išao od Afrike na gore. Naše područje, posebno odavde od Dunava. To je bilo sve. Zato su ovi krajevi bili sveti krajevi. Tu su nastanjeni ljudi. Ono je gore sve bio lej čovječ. Ima tu neki priča, mogli bi emisiju napraviti o tome, kako su nastupila ledena doba, koliko su trajala, sve to kosmološki. I mi smo prešli tom kosmološkom kraju ovog vremena. Koliko traje jedan taj kosmološki ciklus? 26.000 godina. I da li on sam nosi, kao što ono kažu, Kali yoga, Tetra yoga, dva para yoga i slično, znači određeni period kad će društvo da prosperira ili pada, ili je to vezano za neki mini unutrašnji ciklus ili za neke veće cikluse? A vidiš, postoje ciklus i u tom ciklusu. Recimo imaš Svarogovu dan, Svarogovu noć. To je ti period koji traje 297 godina. Kako noć, tako i dan. 270. Da, to ti je znači negdje skoro 600 godina. A na svaki 600 godina kad dođe ciklus Svarogovog dana, pa onda Svarogova noć, onda dođe mini ledeno doba koje traje od 5 do 10 godina. Mm-hmm. To je na svaki 600 godina. To sve možeš proračunati mini ledena doba koja si imao recimo unazad 15-20.000 godina. A drugo je ono globalno ledeno doba. Sad ne daj Bože da ovaj vulkan tamo u Americi proradi, da pukne. Tad bi ušlo u ledeno doba najmanje od preko 100 godina. Civilizacija bi se vratila na početak totalni. Generalno mislim da to ne bi baš bilo dobro. Pa ne bi, pa gdje bi bilo dobro. Konačno smo na pragu možda nađemo besplatnu energiju, da. Pa ima i sad ove naučna rješenja za besplatnu energiju. Samo šta će distribucija raditi, šta će raditi naftaši, šta će ovi sa plinom. Ono što je besplatno, ne možeš da uzmeš pare. A pare se obuzele sve. A da li možda ljudi kontrolišu tu klimu i da harpom i slično usmeravaju, sad smo imali velike kiše u Srbiji, uopšte mi ovo leto ne liči na leto, jako loše po prirodu i generalno po raspoloženje ljudi. 80% klima je kontrolisana. 80% barataju klimom. Sreća, pa da se vidi ove tamo požareve u Kanadi što su bili, pa ovamo u Italiji. Da se vidi ove zemljotrese. Ne može biti 10 zemljotresa na 10 različitih tačaka na planeti na 10 km dubine. Znači neki bio na 3 km, neki bio na 22 km. Sve u bobu, u metar tačno. Svaki zemljotres. Napravljeno to je. Ovladao se time mnogo. Još mi ne znamo šta oni još raspolažu. To će tek možda za 10-15 godina početi da primenjuju. Vanzemaljske vlade primenjuju vanzemaljsku tehnologiju njihove letilice. Da možda neki put što vidimo ove vanzemaljce i ove NLO-e, da je to možda nekad njihova tehnologija. To su svjetskih vlada. Pa svi su oni dobili tehnologiju. I Rusi su dobili tehnologiju, i Amerikanci su dobili. I jedni i drugi. Pa i jedni i drugi, samo su Rusi ispali pametniji. Kad se srušio brod, Amerikanci su pokušali da budu kauboji prema tim vanzemaljcima, kako ih mi zovemo. Mm-hmm. Van braćom, rođacima, našim nekim.
Rusi su bili ljubazni sa njima. Zato Rusi idu 20-30 godina ispred Amerike sad. U toj tehnologiji? U tehnologiji. Ja znam, mene su Rusi dosta tamo ispitivali, pošto sam ja tamo komu imao. Ti da znaš, dijete, šta oni na paranormalne stvari. Oni su razvili nauke, čoveče. Zapad nije doviko njihovim znanjima. Imaju znanja nenormalne. Oni imaju akademije za svaku oblast. Proučavaju stvarno temelje. Pa, meni su dolaze stručnjaci 12.500 km čovječa avionom da im proučavaju. Držali su me 3 mjeseca. Sti rekli nešto što su spoznali? Ha? Sti rekli nešto što su spoznali? Rekli su mi samo da im su im mnogo interesantne moje elektromagnetne slike. Jer oni su uspjeli nekom tehnologijom da snimaju kakve ja slike dobijem. Mm-hmm. Nisu uspjeli da li ništa pričati. Znam da su mi rekli, ako bude u mogućnosti da svaku godinu dolazim, ja sam obećao i više, ne daj Bože, ne budeš više nikad. Te zatvore tamo negdje. Zatvore će, pa oni imaju po zemljom gradove naučne centre. Se ne može provaziti nikog. Tu si potpisao, tu si ušao i tu ćeš i umreti. Ima svega djeti. Samo da je, taj Sibir, ja sam 7 puta bio tamo. To je toliko prostor čudan. To sad ti imaš djete, tu odeš, tačno netaknuta divljina. Od možda 10-15 hiljada godina, tu nije ljudska noga kročila. Čudo u zemlje. Si tamo boravio, si ulazio u kontakt s nekim fenomenima, s nekim ljudima? Jesam. Ja sam imao 2-3 osobe šamanske i to vrhunske. A meni se dao, mene se čuvao tam dobro. Ja sam im bio interesan. Nije da sam ja nešto značaja. S njima je bilo značajno nešto kako se do čega dolazi. Znaš. A stvarno sam čuvao, pa i dan danas mene čuvao. Ja nikad ne znam ko je u mojoj blizini da me mater. Jedino sam da moj telefon je uvijek svaki prisluškivan. Svaki razgovor. Moj razgovor i religija prati, moj razgovor nauka prati, moj razgovor medicina prati. Svi oni prate moje reči. Nije da sam ja nešto pametan. Nego su oni glupi. Nego oni znaju da ja nešto predočavam što dolazi. Jer ja događaje vidim unaprijed. I onda to je njima interesantno i zato me i prate. Ne prate me što sam ja neki naučnik, ne prate me što sam mnogo lep. Prate me zbog ovih stvari što im je interesantno. Ja, možda vidiš čovjeku kada mu je suđeno da umre? Mogu. A da li se to može izbeći? Kako ti to uopšte izgleda? Može. I uvijek kad bi ti rekao, dijete, zato ja recimo ujutru ja ne znam gdje ću se naći. Ne sve nikom da kažem, nasigurno, sutra se vidimo ujutru. Mene sad nazove čovjek. Mm-hmm. Recimo, otac mi je u nevolji na samrti ili dijete, ne daj Bože, udesi ili bilo šta. Možeš ti doći. Znaš ti koliko sam ja duša povratio da ne odu na svoj dvor? A kako to radiš? Pa lijepo. Ubrizgam svoje energije. Pošto ja imam sve 3 vrste energije i ujačam čovjeka. Damo energiju jednostavno, životno. Postoji nešto u narodu, mi to zovemo u našim krugovima dah života. Mm-hmm. 3 puta udahneš taj dah života osobi. Pre toga isisaš njegovu životnu, izgubljenu njegovu energiju više. Jer ne bi došao u to stanje da nije pogubio energiju. Isisaš u 3 puta i onda 3 nova daha života daš. Sam još sam ljude žive posle toga po još 5-6 godina. Nije baš prijatno, ali za nuždu, kad je život u pitanju, radiš sve. Znači, može čovjek da mu bude predređeno da umri i da se spasi? Može. Može to. A da li ima negdje kad ne može se spasi? Znači, ima. To je situacija ima. I ne može niko ništa. Ima i toga. Ima i toga kad mu je zacrtano. Nema šanse. Možeš spasiti osobu. Sad ćete reći, po čiju su dušu anđeli došli, da posup ti možda spasiš, jer anđeli odustanu, povuku se. Mm-hmm. Zato ubrizgaš dah života i osoba ostane.
ima duše po kojoj su demoni došli. Oni dušu čupaju i vuku. A sad ne može da se otere oni da se ostavi? Da, može da se otere. Može da se otere. Spržiš ti ti, ali ti čim odeš odatle. Dođi na muška. Dođe ponovno. Da. A ovoj, za koju su anđeli došli? Ti nemaš potrebu se vidjeti što je vratio, to neće doći. A što se dešava sa dušom koju uzmu demoni, devode? Pakao. Mi to govorimo pakao, nije to pakao klasično ko što crkva kaže. Raj pakao. To ti je jedno kao čistilište. U nivou 9 krugova isto. Mm-hmm. Najčistije duše idu na najviši nivou. Najbrže će vaskrsati. A one loše duše, one na prvom nivou. I one mogu čekati i do 1000 godina da vaskrsle. Mm-hmm. Znači da dođu novi inkarnacije. Da. A ove čiste duše, pa zato je poenta živiti dobro i živiti normalno, živiti pošteno. Brzo vaskrsneš, čovječ. Otarasiš ove zemaljske muke ovde u vječnosti. Zato smo mi večna bića. Ti sve možeš uništiti. A tvoja duša je energija. Nju ne može niko da uništi. Ona samo može iz jednog oblika ode u drugi. Ljudi kad bi mogli da zavire u određene dimenzije, bili bi koliko ima svetova, i lepi, i lepši, i blaženstveniji. Mi smo jedan od najlošijih svetova. No to ja kažem, znači kad bi mogli da se ljudi da vidi spoznaju šta sve ima, videli bi da ovo je baš onako ono, dno. Pa, tako je. Boje su lepše, mirisi su, ima ih više, osjećaji su jači, lepši, mislim, sve je 10 puta već. Ti ne možeš da opišeš osjećaj kakav ima. Ti boje ne možeš opisati. To nije ni približno ovim bojama. Zrače. Boje ispunjene zrače. Ja sam gledao krošnje, kao ti sad kad bi gledao zlato, a okolo list, na grančicama. A kao grane ove u krošnje, i sijavaju zlato jednostavno. Ja sam zavirivo sudi, je vidio. I gde možeš najlepše stvari da vidiš? Ima neki prostor, lokacija, neki čovjek, nešto? Ovde? Pa da, gde si ti bio. Da li ima neki uporedni svet, evo recimo mi sedimo ovde napolje, neki lep svet baš tu uporedno s nama. Pa kako? Pa sad ovde, jel ti misliš da ovde duša nema? Pa ja sam ovde malo pre vidio svoju materiju. Ozbiljno ti kažem. Imamo mi duša ovde koliko hoćeš. Ne možemo mi njih da vidimo. Pazi, kako da osjetiš dijete, blaženstvo nešto, nešto ti je lijepo, nešto se opušte. Pa društvo ti čine anđeli. Odnosno dobre duše, predatka. Oni nas prate stalno. Oni se sukobljavaju sa onim vašim dušama, odnosno demonima. Oni se non-stop bore, anđel se bore da ti bude dobro. I ti tačno to dobro možeš da osjetiš. Ne možeš da vidiš, ali da osjetiš. Kao što možeš osjeti i loše stanje. A kad dođu anđelska bića i pogleda dušu čoveka, šta se dešava onda? Kako izgleda taj proces nakon smrti čoveka? Šta se ta dešava? Gde ide duša, gde se vraća? Tvoja duša putuje kroz tunel kao solinar, ono što mi zovemo na Srbiji, ja ne znam kako vi građani zovete. To ti je jedan ovaj, kao cilindar, dugačak. On je taman. Tvoja duša je jedna izdužena kapljica, čestica. Mm-hmm. Svetlo ljubičasta. Mm-hmm. I ti gore na nebesa vidiš kao jedan mali krug, kao kliker. I kako se primičeš gore, on ti se uvećava. Ne traje to ovaj dugo. A ne traje, Boga mi, ni kratko. Traje ti par minuti da ti možda osjetiš, da ti možda mu... Kroz to ti se tebi i filmovi premotavaju, sva šta ti vidiš. Kad dođeš do te svetlosti, ako si prekoračio, a više povratka nema. Šta to znači? Znači, duša ti je smestila se gdje treba. Proveli su ti je. Postoji duša kao što je moja i ima to mnogo duša koje su se vratile. Znači, ja sam imao nezavršen posao ovdje. Mm. I zato sam vratio. Jer bavim se ovim stvarima 43 godine, znači trebao sam se mnogo ranije početi baviti. I mnogo intenzivnije. Nisam ja smeo o religiji ovako pričati ko sad.
prije je bilo, joj, kažeš, proglasit ćete ludem, krknut ćete onu šifru, F, ode u ludnicu, strpat ćete. I ti sad me savršeno ne interese, šta će ko reći? Moje da pričam istinu. Da. Da počnem vraćati onu našu staru religiju. Mi smo se nje odrekli. Ona je naše spašenje. Sve su ove religije projekti. I ovo hrišćanstvo, i islam, i protestanti, sve to napravili. Da bi se vladalo ljudima, da bi ljudi uvedili u fanatizam, da bi ljudi ratovali zbog vere. Kome je Bog rekao ubije nekog zbog vere? Zar ljudima nije nenormalno, kaže verujem u Boga, idem, vodim krstaški rat, da opljačkam Carigrad ili Jerusalim. Bog niko nije rekao vodi rat, ubije nekoga. Širi ljubav, osvajaj ljubav, nek to bude oružje. Ako si ti napravio neko carstvo u zemlji, u tvojoj zemlji raj, onda će si onaj komšija truti, kaže majku mu, vidi kako oni lijepo žive, kako se oni slažu, ajde mi da pokušamo. Tako se raj pravi. Znači, raj počneš praviti od svoje porodice. Pa onda će i komšije da se priključu, vidi šta su oni pametniji od mene, vidi kako lijepo žive, kako se slažu. Kako je lijepo kad sretneš dedu i babu 50, 60 ili 70 godina, vode se za rukice kod dječica. Pa ti idealno vide, čovjek. Njihov cijelo život je bio i interesantan i sadržaja i pun ljubavi. Znači nisu je za tolike godine jedno drugom do sada. Sad uzmu se dva mjeseca, ne mogu jedno drugo očima da vidje. Vide da su se zajebali. Neko prevario. Ali tako u suštini jeste jebi. Znači nekim onim našim jednostavnim stvarima. I ljudi, braćo i sestre, počnite ponovo čitati srpske poslovice, srpske mudrosti, svo vam je znanje sakriveno u njima. Samo protumačite, sve vam je rečeno. A to je sklonjeno. Znači, učio si sigurno u školi, do duše ti si mlađi. Sigurno naši poslovica, more poslovica. Svaka poslovica ti izuzetno značenje imala. Mm-hmm. To ti je pretočeno znanje u par reči određeno. Toga nema, ja to nisam vidio u knjigama. I kod mene su djeca išao u školu, ja to nisam vidio nigde u čitanci kod njih. Ne. Kad je bio ona knjiga sva ispisana mudrostno, još si imao, morao da znaš, da naučiš one poslovice na pamet. Da. A reci mi, malo pre smo počeli temu, ja bih još volao da čujem na to. Ti viši svetovi, kako tebi oni izgledaju? Gde to žive uzvišeni ljudi i njihove duše, gde žive manje uzvišeni? Gde potencijalno najviše mogu da odu ljudi ako budu ispravni? Gde ne mogu da uđu neki ljudi, a postoji još više iza toga što je nedostupno za nas? Kako izgledaju ti svetovi najviše? Sad ću ti, djete, reći moje spoznaje i moja viđenja dosadašnja. Postoji 9 nebesa. Na 9. je Bog. Na 8. su anđeli i ovi sveti o kojima mi pričamo. Sveci, serafini, šta ja znam, ovi niži staleži. No. Da li postoji iznad 9. neba šta, ali ja ne verujem, pošto je Bog na njemu. Ja ne verujem da iznad Boga ima još neki Bog. Moje spoznaje su 9 nebesa, tako ti je i 9 života. Dao ti je Bog mogućnost da kroz svaki život po jednom nebu se penješ gore. To je u stvari naša vertikala duhovna. Znaš. E, svako ima svoje odredište. Što si bliže gore, više, ti si duhovni, ti si obdareni, ti si zaštićeni. Ti znaš kako, pa evo Hrist je recimo Hrist, Mohamed, Krišma, šta ja znam, i ovo, sve to na 8. nebu. Samo jedan stepen im dobro. Dokle može čovjek dođe? Čovjek običan najčešće dođe do 6. neba, mali je broj ljudi koji je dosegnu na 7. nebu. Mm-hmm.
malo stignem do sedmog neba. I? A? Jel si ulazi u šesto, sedmo, nebitno da vidiš kako to izgleda? Gde se živi? Se živi na planetama, živi, postoje gradovi. Gde je svoje magično postojanje? nema gradova kao ovde, kakvi gradovi. Živiš u prirodi. Živiš i ti na tim nebesima nisi ovako stvorenje kao sad ja i ti. Ti se ne energetsko tijelo gore. Znaš kako izgledaš? Kao sad kad bi te neko naduo u neku... kao disk neki. Ili poluloptu, kako zoveš, ali izdužen. Imaš boju neku između... Znaš kakva je boja dima kad on izlazi iz šporeta? Ona sveta plakasti dim. Mm-hmm. Samo bogat je malo žućkasto bojo. Svetlo žućkasto bojo. Tvoje energijsko telo je tako gore. A da li u ljudi uporedo postoje sad ovde i da uporedo postoje naše telo i svest na nekom od viših nivoa? To jest, ja sad tebe gledam ovde kao Milana, a gore je Milan neki anđel. Postoji. Ali to pretežno se dešava kod ljudi koji su živi, koji su možda jedan do dva života pre kraja, pre svoje misije zemanske. Postoji, evo, sad da ne ispadne jer ga da se hvali. Ali došlo mi je najmanje 15 osoba koje kažu, čika Milane, ja sam tebe videla u oltaru. Nisam djete nigde išao. Evo, sjedim ovdje u ovom restoranu. Kaže, ja sam te vidio u oltaru. Ne mogu da kažem da je osoba prolupala, aj da je ona sama rekla. To mi je rekao sigurno 15 osoba. Ne tvrdim za sebe da mogu to. Ali verovatno, ne znam. Nije mi jasno. Jer ja sam sebe ne smatram ničim bitim. Ja sam običan čovjek koji svaki od nas. Možda malo... Luđi. možda malo samo slobodni da pričam. Sidio sam se ja djete do 30. godine. Šta će reći, šta će oni pomisliti o tebi, šta će oni... Mislim, sam me savršeno ne interesuje. Hoćeš reći... Kako su bili tvoji, pošto sam također primetio da u tom, ne znam, duhovnom putu i rastu, ili te etape, izazovi, iskušenja, testovi, problemi. Koliko si ti puta prošao kroz te cikluse, izazovi, iskušenja, problemu u životu? U ovom životu? Da. Pa ja sam imao dijete sigurno 7-8 susreta sa bliskom smrću. Ako ti kažem da na metar za vreme rata, metar mi je pucano u glavu, nije me metak pogodio, zario se u štok od prozora, u drvo od prozora. Dva puta me osoba pokušala nožem udariti, nikad nije mogla, ovako se zgrči ruka. Jednostavno, čovjek ne može život da uzme. I trovac, ili tako veš? Dva puta sam trovan i to teško trovan. Posle prvog trovanja oboleo sam, dobio sam rak jetre, dobio sam rak debelog creva. Sve sam ja to izlečio sam sebi. Drugi put sam trovan kraj novembra prošle godine, 10 dana, borio sam se za život, da opstane. I ostao sam. U hladnoći beš u Sibiru si pao u komu, ali tako veš? Na hladnoći u Sibiru si pao u komu. U Sibiru sam pao na temperaturu od 67 stepeni. Bio sam, tako bi pretpostavio, bio sam sigurno 4-5 sati u snegu, na takoj zimi, nije mi se telo zaleglo. Što je i to bilo interesantno na nauci. Kaže, kako se nije zaleglo? Pa nije. A brat, pao sam uveče Savindana, pospodne. 26. sam pao pospodne na gradilištu i uveče su me našli. Nisam se pojavio na večeri, nisam se pojavio u sobi. I našli su me na gradilištu. Da bi me tek na sami dan uveče oko 10, pola 11 probudili. I tam je vremenska razlika po zonama. Ono. Tamo kad je večer, kod nas je već jutro.
Ja slavim dijete dva rođendana. Ja više slavim prvi put sam rođen na Svetog Nikolu. Više slavim sad Svetog Savu, nek Svetog Nikolu. Znači Nikolin život sam oživio i završio. Ušao sam u neki novi život na Savinjan. Do godine će biti punoletan, a budu bi imala proslavim punoletstvo. Te vidio sam da sad u ovoj nekoj modernoj novoj duhovnosti jako puno ima tih duhovnika koji su tu gdje jesu stili lako došli do bogatstva, došli do slave vamo nama. Danas sve manje i manje ima tih ljudi koji su kao ti još neki koji ja znam prošli i jako teškom stazom do toga da budeš to što jesu. Koji je od tih ispravnih puteva i ono što me interesuje, da li je za najveće te neke nivoe duhovnog i svetog razvitka neophodno pa i nužno proći kroz slične puteve kao i ti? Pa najviše te Bog ojača kroz teretan put. I najviše ćeš napredovati. Da će ti Bog, recimo, i lak put da dođeš do bogatstva. Da bi te iskušao kako ćeš se poneti u dobro. I većina ljudi popada na tome. Nijedan siromašan duhovnik, kad mu Bog da materijalne stvari, neće se poneti u dobro. Neće se osiliti kako bi naš narod rekao. Mm-hmm. Imaš ti duhovni ljudi koji su se obogatili i onda su zapostavili ono što treba. Imao sam skoro u Rakovici, a nije skoro, pre par godina, osobu koju je Bog dao Božji dar. I to veliki dar ima. Ulazio sam u viziju. Prišla mi je osoba jedno 36-7 godina sa knjigom. Potom sam i osjetio da me prepoznala. Kaže, brate, ja ovdje dolazim svaki dan da kajem grijehe. Ja te moram da ispričam. A ja odveo moju ženu da bi se ona za neke stvari iskajala tamo. Kako to Bog namesti da ona čuje to sve? I počnem pričati, kaže, držala sam terapije ljudima, dobro sam zarađivala, ljudi su me darivali. Kaže, zloupotrebila sam Božji dar. Predala sam se raskošnom životu, predala sam se podcenjivanju drugih. Ti ne smiješ ako imaš dar, da ona osoba kojoj pomažeš, da osjeti da si superioran na račun nje. Znači, moraš se spustati na njen nivo. Ona je to sve pogazala, te principe. Bog joj oduzeo dar čoveče i nije prošlo mjesec dana, ona je poludila. Izgubila se, totalno. Izgubila se i stvarnost, izgubila sve moguće. I sad dolazi u Rakovicu i ono na Letnikovcu sjedi, traži Božji mir i Božji oproštaj. Ja garantujem sad kad otišao naš objet. Imam ja mnogo. Pa svoj je bio čovjek. I joj nazove me telefon. Moram i ovo ispričati. Možda nije, ali bit će interesantno ljudima da slušaju. Nazove pre jedno dva mjeseca čovjek mene kaže, Milane, brate, možeš ti mene primiti nekako. Ja sam 4 puta umiro, ja ne mogu da se snađem, ne mogu da uvršim put. A u prvom momentu smatrao sam da nije čovjek prolupao i 4 puta umiro. Mislim što je nemoguće. Dođe on kod mene, primi ja njega, zakažem ja njemu termin, primi ga i kroz priču, skeniram ga, vidim da je čuda. Uđem u vizu, tačno 4 puta umiro. Ni na jednom vaskrsnuću ponovno nije počeo obavljati posao za koga je Bog vraćao ga. Aha. Ni drugi put, ni treći. Sa četvrti put došlo mu svijesti da ne zna da uvariše šta da počne. I uputio sam ga, stabilisao sam ga za 2 mjeseca. Počeo je čovjek i on terapije da drži i to čisto psihoduhovno, a ima mogućnost vidjenja određenja. Zatim kajem kakvi ljudi ima, kaže, 4 puta sam umiru, ja ne mogu da ovršim, ja ne mogu da se u ovoj stvarnosti snađem. Pa ne možeš, nisi ni prvi put otarasio, a trebao si. Nešto je bitno što moraš da uradiš, pa te Bog vratio drugi put, ljudi, pa treći. Ljudi, jednu stvar da ovaj svijet jeste malo ko igrica, nismo ovdje došli da
ne radimo ništa. Imamo svoju duhovnu misiju, tako je. Imamo cilj, imamo svrhu. Tako je. I to mora da se ispuni. A u međuvremenu dok to ispunjavamo, imamo slobode da odemo malo na letovanje, malo se podružimo. Moraš i mi će ga nima. Ali posao mora da se obavlja. Tako je. Ti dobro obavljaš svoju misiju. Pa, nadam se dobro. Znaš ti koliko ste ljudi priveo, čovječe, nekoj normali? Koliko ste ljudima vratio volje? Koliko ste ljudima dao smernice? Ti obavljaš misiju svoju dobro. Ha. I bit ćeš, hvala Bogu, sve jači i jači. Sve uspešniji i uspešniji. Ima pred ovo dijete puta. Kad budeš nekad razmišljao... Kad budeš nekad već u penziju. Kad budeš nekad razmišljao za 20 godina, opa ja i deda smo nekad pričali ovom, ja nisam mogu verovati. Visok je tvoj put. Vidjet ćeš. Dobro. Šta bi još mogao da nam kažeš? Si nešto možda preskočio? Šta bi nam rekao? Hoću da kažem mojoj braći i sestrama. Čuvajte djecu koči u glavi. Čuvajte se, ovo je vreme nezgodno. Čuvajte se sad ove naredne bolesti koja dolazi, ja neću imenovati zbog kanala. A šta je to? Dolazi bolest koja je pripremljena, već ima 2 godine čeka. Nova. Pustit će se, namjerno su sad pustili delove istine da ljudi saznaju da je COVID bio prevara, da ljudi ne bi verovali. A sad će pravo pustiti? A sad će pustiti pravo, jer narod je sad nespreman. Kažete, kad su me izvarali prvi put, varaju me i sad. Ovo će sad biti malo opasnije. Ima lekova za sve, nema bolesti za koju nema lek napravljen. Ima načina da se dođe do toga. Kogo doće, nek me kontaktira, slobodno nek me nazove, moj telefon je dostupan svima, ja ne krijem telefon. Hoću da ga kažem, ili... Slobodno. Moj broj je 063-7566-219. Uvek me možete nazvati da vam dam savjet, da vam dam neko upustvo kad sam slobodan. U toku dana malo me je teže dobiti jer držim terapije, uveče o 7 nazovite pa ćemo vidjeti. Svakom težim da odgovori ili na poruku ili na nešto, nikom nisam ostavio da se ne javim. Ako ne mogu taj dan da se javim, posle 3-4 dana ja ću odgovoriti porukom makar. Jer i meni je neka pomoć trebala i svaka pomoć je dobro došla. Ako ništa, makar lijepa reč. I ona gozdena vrata otvara. To je najskrija lijepa reč. Pa da. Ljudi su sad željni pravde, istine, lepe reči, malo ljubavi, malo pažnje. To nedostaje ljudima. Sve to nedostaje ljudima. Znaš koliko je lepa riječ? Koliko, kad izazoveš nekom osmeh, ti si njemu ispunio dan. Kad kažeš nekom lepu riječ, kad utješiš nekoga, pa češće ti si Božju misiju odrađivo, širio se neko dobro. Taj će neko reći, kaže, sreo sam nekog čoveka, kako mi je bilo prijatno one 2-3 minute sa njim. On će sutra tako da uzme kao primjer, recimo, mene, pa će onda pokušati drugome to da proslijedi. Tako moramo širiti ljudi. Velikim stvarima se ne može ništa uraditi, ali ajde ovim malim koracima. Svi da se popravimo, svi da budemo bolji, počev od mene, pa i vas. I onda da menjamo one najteže slučajeve. A teški slučajeva ima mnogo. Ali imaš neki savjet za neki duhovan rad, ili što ti kažeš neki obred, neku vrstu molitve ili šta god, šta ti radi, šta bi preporučio? Ja recimo, dijete, sad ti reći, ja imam svoju molitvu, svak od nas ima svoju molitvu, koja iz duše izlazi. Nema univerzalna molitva, čak ni očenaš nije univerzalna molitva. I to nije univerzalno. Ja sam recimo baziran na ove ezoterijske obrede i zaista su mnogo moćni. U manastire i u crkve odlazim, imam 3 manastira u kojim radim isto neke obrede, što se tiče, a najviše volim obred u prirodi raditi, tačno se znaju mjesta gdje se šta radi. I prate se isto kosmološki datumi, ne može sve da radiš u svakom danu, zna se kad šta se odrađuje.
Mislim, molitva je svaka dobra i ljudima ću reći samo kad se molite Bogu. Za sve što vam iz duše izađe kao molitva, moliš. Znači, drugi deo te molitve, zahvaljuj se Bogu za ono zašto si se molio. To ti je tek kompletirana molitva. A ovo što narod većinom radi, to je polumolitva, to nije molitva. Znači, moliš se i u nastavku zahvaljuj se za to. Nema šanse da ti se ne spusti, da ti želja ne bude uslišana. Ako nije prvi put, pomoli se nekoliko dana zaredu, vidjet ćeš da će ti se spustiti šta si tražio. Jer Bog kaže, traži, naći ćeš. Poželi, dobit ćeš. A nemojte ljudi imati želje neke nerealne ili neke pogrešne želje. Molite se za neko dobro. Molite se za ljubav, za sreću, za zdravlje, za razum. Najbitnije je se molite se Bogu za razum. Ako vam Bog da razum, imat ćete i zdravlje, imat ćete sve ostalo. Ako imaš razum, ti ćeš doći i do nekog biznisa koji će ti novac doneti. Sve to ima smisao i svrho svoje. I ljudi još ovaj jednom kaže, nemojte da vas nauka plaši, nemojte da vas religija plaši, nemoj niko da vas plaši s Bogom. Boga se nemojte bojati, Bog je ljubav. Nemate potrebu se Boga bojati. Bojite se svojih djela, a ne Boga. Božja kazna su vaša djela. Odnosno, to je vaša kazna, nije Božja. Hvala ti še. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Bogu hvala. Ja mislim da je ovo lepa poruka za kraj.